Nalazimo se u vašoj kulturnoj sali. Koliko mogu da vidim, radovi su u završnoj fazi i će onda učenici kudi tomu boljim uslovima moći da obavljaju svoje aktivnosti. Evo, sami kažete kako ste počeli, koje još poslovi imate ovdje? Kao što vidite, radovi su u završnoj fazi. Predstoji i montiranje pota, koje će biti sutra, i montiranje koša. Rekvizite takođe imamo nove. Zahvaljujući UNDP je finansirao, znači sve ovo, adaptaciju naše sale i zahvaljujući gradskoj upravi imat ćemo i nove koše. Koliko sam mogao da vidim, tu su uređene i sločionice, kabine za umivanje, tuširanje, sve to sada na jednom jako visokom nivou. Jeste, ovo će biti mala sala fiskulturna, ali po svim propisima i lepo urađena. Ranije se govorilo i o izgradnji balon hale. Kakva je tu situacija? To kao ideja stoji i ove godine planiramo da uradimo projektnu dokumentaciju za fiskulturnu salu Dušan Radović, tako da je u planu izgradnja fiskulturne sale. Da li ova sala može biti više namenska, s obzirom da je ipak onako pristojnih dimenzija, nije baš ni tako mala? Pa može biti. Sala prvenstveno posjeduje rekvizite za gimnastiku, mogu da se, znači, obavljaju časovi fizičkog vaspitanja, a i za druge sportove, za košarku takođe, bez obzira što je manji kapacitet. Kolika je ukupna vrednost ovih poslova? Ukupna vrednost ovih radova je oko 6 miliona.